Pozdrav svima, dobrodošli u Tehnopolis, ja sam Ivan Jelić. Dobrodošlice od mene, ja sam Aleksandar Miladinović. Konačno epizoda koju ne snimamo posle nekog događaja, malo smo pre nego što bi trebalo da budemo po rasporedu, no moramo da ispratimo šta se sve izdešavalo dok nismo bili tu gledajući sve događaje koje smo imali priliku da gledamo u oktobru. U ovoj epizodi bavimo se američkom vladom koja je tužila Google, a bavimo se i Huawei-em koji je predstavio novi telefon iz Mate serije koji nema Google zahvaljujući američkoj vladi. Tako da u ovoj epizodi opisujemo pun krug. Tu su svi pojmovi na jednom mestu, s tim što iako nismo snimali posle nekog događaja sa ovim Huawei-em, održavamo taj ritam kao da jesmo. Gledali smo da vi ne biste morali. Da, dakle, u svakom slučaju i to je jedna od stvari koje ove jeseni u svom redovnom ritmu izlaze, a sve ovo ostalo što vidimo je poprilično vanredan ritam, uključujući i ove odnose američke vlade i tehnološke kompanije. Odgledali, no o tome ćemo nešto kasnije. Da se za trenutak vratimo na stvari koje su obeležile prethodne dve epizode i ove događaje koje smo pominjali, počeli su se pojavljuju prvi testovi iPhone 12 i Pixela 5. Dok kod nas ne stigne na test, sve što možemo je da brzinski prokomentarišemo šta su drugi koji su imali priliku da ih probaju uočili. Imam utisak da što se tiče iPhone 12, da počnemo prvo sa njim. Naravno, na testu su iPhone 12, iPhone 12 Pro, Pro Max i Mini još uvijek nisu stigli i neće još neko vreme. Imam utisak da je ovde Apple napravio kompromis koji mu, po mom mišljenju, nikako nije trebao i vraćamo se na glavnu temu priče o tom događaju, to je famozni 5G o kom su čak i spevali pesmu. Ako niste našli, googlejte Apple 5G song, dobro ćete se zabaviti, makar ja znam da jesam. Priča se svodi na to da su stvari u velikoj meri bolje nego što su bile sa 11-icom i to smo očekivali. Na uređaju je novo sve što smo videli na način na koji smo to videli i na slikama. Imamo utisak da tu nije bilo većih iznenađenja, no ono što jeste iznenađenje čini mi se je baterija. Traje ili isto ili kraće nego što je trajalo u slučaju 11-ice, a kada malo bolje pogledamo suštinu te stvari sa baterijom, problem je već više puta pominjeni 5G. Ovo je uređaj koji čak nema ni ekran na 90 Hz, dakle ostali su na 60 Hz i probali nekako da uglave 5G i sačuvaju ili čak i smanje trajanje baterije. Mislim da je zaista, ako mene pitate, biram ekran sa boljim osvežavanjem i 4G i bateriju koja traje isto umesto ovog izbora koji su napravili. Na razne načine su pokušali da nas i u ovim testovima uvere da 5G pametno radi, zapravo da neće raditi nigde, mislim, sem tamo na malo mesta gde ga trenutno ima, ali čini mi se da to za početak ne obećava ono što bi nam trebalo, to je duži život. U svakom slučaju vidjet ćemo ga naravno i u uslovima domaćim, gde smo još daleko od ove mreže, dakle, da li će raspodeljivati svoju energiju pametnije ako se ne muči sa ovom mnogo bržom i mnogo, mnogo navodno kvalitetnijom mrežom. Da, tako da će taj nedostatak 5G u stvari biti njegov killer feature, pošto će baterija duže trajati zato što nemamo 4G, odnosno 5G, i to je trenutno prednost kada je u pitanju iPhone 12 na ovom tržištu i neka tako ostane neko vreme, jer zaista me zanima kako će ljudi reagovati na to da, kada vide da jedna od glavnih stvari koju su najavili s ovim telefonom zapravo nije dostupna i da će jednog dana možda negde biti dostupna i da završimo sa tim, neću više da trošim i naše i vaše vreme kukanjem na 5G, pošto smo dovoljno iskukali i u prethodnoj epizodi. Stigli su testovi Pixela 5 i ovo je uređaj za koji mi odavno nije bilo ovoliko žao što ga verovatno neću probati, odnosno neću imati dovoljno dugo da možemo da napravimo test, jer gledajući i čitajući testove Pixela 5, sve vreme sam se našao u poziciji razmišljanja o flagshipima i sve vreme razmišljam o tome kako je ovo telefon koji konkuriše modelima iz najviše ponude, oni najskupljim, i sve vreme smo nekako u toj postavci zato što nas i Google manje više stavio na to mesto jer su svi prethodni telefoni pretendovali na ovaj segment tržišta. I onda razmišljajući o tome šta može, šta ne može u odnosu na flagshipe, kako se pozicioniraju u odnosu na njega, i onda se blago razočaravamo sve vreme prateći to, makar svi mi koji smo ovo gledali na ovaj način. I onda jednom trenutku kada vidimo cenu, shvatimo da je u stvari telefon iz nižeg segmenta tržišta i da onda on u stvari nudi izuzetno lep paket za novac.
koji Google traži za njega. Kamera je na nivou kakve je i bila. Njihov softver sada radi mnogo više nego što je radio ranije hardver. To je po mom mišljenju jedan od većih problema. Nema onog čipa za procesiranje slika. Uređaj je u suštini dovoljno brz koliko sam video po testovima, samo u nekim slučajevima se vidi da to ipak nije najbrži čip, ali mislim da su to, da su ti slučajevi ređi i da se neće često, da ljudi neće često nailaziti na njih. Sve drugo s ovim telefonom je zaista odlično, ekran 90 Hz, baterija koja gura dan, rekao bih, bez obzira na sve. I naravno to softversko iskustvo za koje je karakteristično za piksele. I imam utisak da i opet i ovaj deo priče o pikselu završim kao što sam završio i prošli put kada smo o njemu razgovarali. Nedostaje mi Nexus, ali imam utisak da je Pixel 5 u stvari više Nexus nego što je bilo koji piksel bio. Od uvek me fascinirala tvoja nostalgija i način kako se Nexus uveže u ovu priču. U svakom slučaju, drago mi je da tako nešto postoji, da ti tako nešto liči. Jer zaista nešto tako fali na tržištu, iako je petica iz Google-ove fabrike upravo na tragu te uspešne, bar za nas, uspešne linije, onda mislim da ima i neku šansu da se bar malo razlikuje od svega onoga što se pojavljuje na tržištu u sličnom cenovnom rangu. Da, zanimljivo je da kameru sve vreme porede sa telefonima koji su za po 300 i više dolara skuplji, što je samo po sebi interesantno. Za ovaj novac ja ne bih imao da preporučim bilo koji telefon da Pixel 5 na ovom tržištu postoji, nažalost nema ga, vidjet ćemo da li će se to promeniti. A Google je bio u još jednoj priči, dok smo se mi bavili pikselima i iPhone-ima, gledali testove i planirali na koji način ćemo ih mi testirati kada stignu na ovo tržište, makar iPhone. Američko ministarstvo pravde, ispravit ćeš me ako grešim sa ovim prevođenjem DOJ, odnosno Department of Justice na naše uslove, odlučilo je da tuži Google za zloupotrebu dominantnog položaja kada je u pitanju internet pretraga, odnosno pretraga na webu. I ovo je nešto što je bilo očekivano, imam utisak da je tajming interesantan, neposredno pred izbore, ako se ne varam, izbori su za 2 ili 2,5 nedelje, tako da odabrali su interesantan trenutak da urade nešto što je po mom mišljenju bilo neminovno da se desi. Google je prvi na listi, setit ćete se da su pre nekoliko nedelja propitivali direktore svih većih tehnoloških kompanija i izgleda da je sva istraga koja se dešavala prethodnih meseci u ovom trenutku rezultovala time da Department of Justice podnese tužbu protiv Google-a. Vrlo interesantno, nekoliko stvari, pre svega jeste interesantno što dolazi pred izbore, mnogo manje od 2,5 nedelje, izbori su u prvoj nedelji novembra. tako da zbunjuju me izbori ovih dana. Da, zapravo su izbori jako brzo. Previše izbora za moj sistem, zaista. Tako je, i zato i jeste ovo sve dodatno zanimljivo. Dodatno je zanimljiva i činjenica da su se tužbi priključila 12 republikanskih senatora, što govori i o izvesnoj vrsti partijske obojenosti ove cele situacije, što dodatno boji sve u političke boje na nedelju ili nešto malkice više pred izbore. Tako da ta borba protiv divova u posljednjoj četvrtini, što bi se reklo, je vrlo zanimljiva i u fotofinišu izbora. Čini mi se da ova tema može biti interesantna delu američkih glasača. Zapravo tema koja se svodi na imaju li oni pravo da toliko budu defaultni. Pa da, kao što si rekao, stvar je pre svega u dominaciji kada je u pitanju alat za pretragu. Dakle, Google-ova pretraga je dominantna na tržištu, ima preko 80, skoro 90% udjela na tržištu. I problem koji oni ističu sa tim jeste da Google svojom dominantnom pozicijom obezbeđuje to da bude podrazumevani pretraživač, a samim tim opet dalje u sljedećem koranku onesposobljava konkurenciju, odnosno onemogućava da mu bilo ko konkuriše. I sad to je jedan malo apstraktniji deo priče. O njemu ćemo, kada završimo ovaj prvi deo koji mi se čini da je lakši za shvatiti. I sada kada pričaju o tome da je Google podrazumevani pretraživač na nekim platformama, pomenuli su Apple i to je strašno interesantno, jer da, Google jeste podrazumevani pretraživač manje više na svakoj platformi koju možete da zamislite, počevši od web brauzera, dominantni web brauzeri na tržištu, Firefox, odnosno Chrome naravno, pa Firefox za njim, oba imaju Google kao podrazumevani pretraživač. Google je ovo naravno zakupio od Mozile, tako da zato je tu na Firefoxu, na Chromeu je tu zato što je i Chrome Google-ov, tako da, eto još jednog zanimljivog detalja u priči o dominaciji na tržištu.
Google je kupio to mesto i kod Apple-a. I skoro je bilo priča o tome, negde iscurila informacija da Apple inkasira oko 11-12 milijardi godišnje na račun ovog dogovora, što je potpuno neverovatna suma. Samo govori o tome, čak i da sam pogrešio, da ova informacija nije tačna, da sam ja pogrešno shvatio, potpuno je nebitno, govori dovoljno o tome koliko je Google sve ovo važno. Ovaj drugi deo priče je malo apstraktniji, apstraktniji zbog toga što se u ovim slučajima često prave paralele sa drugim industrijama. Međutim, digitalne industrije i internet kompanije kao takve su nešto drugačiji zato što odnos toga koliko ste dominantni na tržištu malo drugačije utiče na vaš kapacitet da utičete na konkurenciju. Odnosno, ako u nekim drugim industrijama, da sad to tako okvirno kažem, to linearno, dakle što imate veći udeo na tržištu, to je nekom teže da vam parira, ali je to i dalje moguće. Taj odnos nekako je linearan. Mislim da kada je Google u pitanju i kada su generalno digitalni servisi u pitanju, ovde stvari idu eksponencijalno. Stvari u tome što je reakcija takva da što više tržišta zauzmete, imate više podataka, ti podaci vam omogućuju da bitno poboljšate svoju uslugu na način na koji niko drugi ne može. Jednostavno, iako konkurencija ima tih 5 ili 10% tržišta, u nekoj drugoj industriji bi oni mogli da na tih 5 i 10% tržišta sprovedu svoj poslovni model i naprave kakav takav proizvod. Ovde je situacija bitno drugačija, vi sa tih 10% tržišta jednostavno imate samo 10% informacija, dok Google ima 90% informacija i jednostavno sa tih 90% vrlo verovatno može da pokrije vaših 10% tržišta bez da ga uopšte ima. Dakle, znaće da izađe u susret i tim ljudima, poznavaće i taj deo tržišta. I tu leži taj problem sa konkurencijom, odnosno sa mogućnošću da konkurencija jednostavno napravi neki proizvod koji Google može da parira, i to je nešto što jeste legitimno. Međutim, mislim da ovde šetamo po ivici sve vreme. Kogod ja pokušavao da ovo shvatim, pre svega onda i objasnim relativno razumljivim rečnikom, stvari u tome što naročito ova prva priča o tome da Google, da postoji problem zato što je Google podrazumevani pretraživač, mislim, u redu, ali oni su to kupili. To je bilo na prodaju. Mislim, imam problem da razumem koliko će oni uspeti na sudu da dokažu da to što Apple odlučio da proda mesto podrazumevanog pretraživača Google-u ima bilo kakve veze sa Google-om, osim toga što je Google ponudio verovatno najviše novca. Mislim, Microsoft takođe ima novac. Drugi pretraživač tržište je Bing. Isto tako Microsoft može da dođe i da da dovoljnu količinu novca i da Apple odluči da stavi Bing kao podrazumevani pretraživač. Hoću reći da u tom slučaju ne postoji nikakva zakulisna radnja, vrlo verovatno, koja je dovela do toga da Apple odabere Google, jer u tom slučaju bi verovatno postojalo nešto što bi moglo da bude zanimljivo za sud, ali slučaj gde, po mom mišljenju, je Google sa obe ruke prstima u pekmezu, jeste Android. Zato što kada hoćete napraviti Android telefon i uzmete sve ono što je otvoreno koda i što je one AOSP, odnosno open source deo Androida, i kažete, aha, ali sada hoću Google-ove servise, hoću Google Play, hoću sve drugo, Google kaže, da, možete to da licencirate od nas, ali morate da ponudite ceo paket. I to je način na koji je Google zapravo preko servisa koje ljudi žele da koriste i koji su ljudima potrebni da bi uopšte telefoni bili funkcionalni, da kažem, provukao i ove druge servise, odnosno recimo Google pretragu, i tako je pretraga podrazumevana, pretraga na svim Androidima. E, to je nešto što bi, po mom mišljenju, moglo da bude interesantno za sud. Mislim da je važno da je ovo pokrenuto. Mislim da je važno da su ove stvari stavljene na sto. Međutim, sa druge strane, mislim da mi ovde imamo problem koji je mnogo dublji od toga da li Google zloupotrebljava svoju dominantnu poziciju na tržištu ili ne i kako. A to je problem da, opet pravim paralelu sa drugim industrijama, sa drugim industrijama znamo šta je legalno, a šta nije. Znamo kako procesi funkcionišu, makar znamo kako neke industrije rade. Što se tiče digitalnih industrija, problem je u tome što mi još uvek nismo do kraja sigurni šta je legalno, a šta nije legalno. I ne treba nam bolji dokaz od toga da je GDPR, recimo, stigao gotovo prekjuče. Zakasnio je pa bar 15 godina, ako ne i više. Dakle, mi još uvek radimo na legislativi koja će da nam kaže šta je legalno, a šta nije. I sve ove kompanije, ne samo Google, imale su dovoljno vremena da u toj nekoj, da tako nazovem, sivoj zoni se postave kao neko ko je sada neprikosnoveni, za koga ćete, što je najgore, jako teško dokazati većinu ovih stvari za koje se oni danas terete. A opet, ova priča o legislativi naslanja se i na to da
stvari nisu transparentne. I ništa nećemo dobiti time što ćemo dokazati da je Google zloupotrebio svoju poziciju na tržištu, mada ovi procesi traju dugo i pogledajte šta su uradili u Evropi, nisu puno praktično postigli, prave se paralele i sa Microsoftom, međutim, slučaj sa Microsoftom u Americi je trajao toliko dugo da je sve ono što je bilo tema postalo irelevantno kada je slučaj završen. Tako da, mislim da je ovde mnogo važnije da vodimo računa o tome da procesi na kojima počivaju moderne internet kompanije koje čine naše digitalne realnosti budu transparentni, da znamo šta se tu tačno dešava i kako stvari funkcionišu, jer u suprotnom ćemo moći da se bavimo dominacijama na tržištu, slučajevima i čime god, a da uopšte ne znamo šta je legalno, šta nije i zapravo šta se dešava ispod onoga što danas uzimamo zdravo za gotovo. Smatrat ćemo ovo tvojom sedmominutnom agitacijom da se osnuje komisija za zaštitu konkurencije na nivou interneta. Znači, to je prosto zanimljiva paralela sa onim što postoji u savremenom svetu, jer zaštita konkurencije i zaštita tržišta od monopola postoji čak i u nekim delatnostima. Recimo, ne možete imati supermarketa u većem procentu nego što određeni zakoni to i pravila i propisi dozvoljavaju. Tako da ako proglasimo search engine za neku vrstu tako potrebnog štićenog javnog dobra, vrlo moguće da postoji određeni procenat kada se komisija za zaštitu konkurencije na internetu mora pojaviti. E sad, da li je search engine nešto što treba da bude dakle zajedničko štićeno dobro ili nije, postoji li tako nešto u online svetu ili ne postoji, to svakako jeste pitanje koje proističe iz ovog celog slučaja i zapravo da, nije problem da li je Google imao dovoljno novca da kupi svoj prostor na vašim search engine-ima. Pitanje je da li se može dozvoliti jednom velikom kapitalisti da beskrajno kupuje prostor, jer u jednom trenutku on onda može kupiti sav prostor. Dakle, da li je taj search engine nešto što je bez kontrole u monopolskom tipu ili nije? Ovo je, čini mi se, preopširno i prekomplikovano pitanje za Tehnopolis svet, jer ovako nešto teško da se do sada pojavljivalo kao značajan problem. Vidimo i te različite parnice i po Evropi i po Americi koje uglavnom idu ka tome da se ograniči taj uticaj i prevelika kontrola tržišta. Bitka za search engine možda jeste bitka za supermarkete i za broj radnji koje ćete imati u kraju, pa da vidimo da li će se principi iz ovog fizičkog sveta preseliti u virtualni. Eto, hajde mi prvo da vidimo, pošto svi znamo šta je supermarket, hajde mi prvo da vidimo da li svi znamo šta je pretraživač i kako tu stvari funkcionišu i zašto je najveći video servis u stvari u vlasništvu i tako dalje i tako dalje. Gde se lanac sve završava, pa kad svi budemo sve znali, onda da razmišljamo o tome kako ćemo stvari da regulišemo. Tu mislim da je ključni problem. A kad pričamo o Googlu i o američkoj vladi, super nam je ovo sve jedan veliki uvod za to da smo gledali Huaweijevo predstavljanje Mate 40 da vi ne biste morali. I ovaj deo godine kada Huawei predstavio ovu drugu svoju seriju najboljih uređaja, meni mnogo dopadljiviji i uvek interesantniji Mate-ovi od ove P serije koje ide početkom godine, kao što se pokazalo i ovaj put, izgledaju bolje. Mislim da su sve ukupno bolji uređaji od P serije, tu uvek vidimo šta ima novo i sa njihovim čipovima i vidimo kako razmišljaju i šta bi da rade, naročito sada u ovim okolnostima kada nemaju Google. Da, prvi je Mate stigao bez Google-a, evo još jedne generacije koja nema Google-ove servise i zarastali smo zanimljive stvari. U principu meni manje više to kakav je uređaj i sve drugo to možete videti gde god želite i to više nije toliko sad neka naša ekskluziva. Predstavili su novi čip, bilo mi je zanimljivo, prvo što sam zapitao Čičića kako ste i napravili taj čip, zato što čita smo Nomad da će imati probleme i sa pravljenjem čipova jer je američka vlada našla način da doskoči i tome. Međutim, ovaj uređaj koji je kao i obično poslednji izdanak Huaweijeve škole pravljenja uređaja, sve na njemu je apsolutno najbolje što oni mogu u ovom trenutku. Kao što rekao, stiguje novi Kirin 9000, kažu da je 10% brži od najbržeg Snapdragona kada je u pitanju procesor, 52% brži kada je u pitanju grafika. Na njemu je ekran od 90 Hz, kažu mogli su 120, ali neće da rizikuju lošu bateriju.
Kažu nam da će uređaj trajati sad čak i 36 meseci i da će nakon 36 meseci biti samo 2,5% manje brz nego što je bio kad ste ga izvadili iz kutije. Dakle, ovo je jedna zanimljiva tvrdnja koju bih voleo da možemo da probamo. Naravno, ceo događaj je protekao u tome u poređenju sa Note 20 i iPhone 11. Kao što rekoh, ovo je u nekom smislu zaista impresivan uređaj i sva tri modela, dakle, postoji 40, P40, odnosno ne P40, izvinjam se, Mate 40, Mate 40 Pro i Mate 40 Pro Plus. Ako niste dovoljno zbunjeni imenima telefona, da vam Huawei pomogne u tome. U velikoj meri su ovi uređaji isti, to je ono što je dobro, tako da se već za evro manje od 900 evra može dobiti uređaj koji ima OLED ekran na 90 Hz, koji ima najnoviji Kirin, kao što rekoh. Razlike su u kamerama. Ova dva modela, dakle 40 i 40 Pro, imaju tri kamere. Ono što je interesantno da su na ovu glavnu kameru od 50 megapiksela stavili senzor koji je 23 mm, tako da oni sad tu već ozbiljno ulaze na teren ovih manjih, ozbiljnijih kamera i jedva čekam da probamo ovo da vidimo kako će izgledati. Ovaj Pro Plus ima i telefoto, odnosno onaj sočivo koje može da napravi 10-struki optički zoom. Optički zoom postoji i na Pro koji je od 5, ovo već nema na ovo malo jeftinijem modelu. U svakom slučaju, sve ono što možete očekati od Huawei u ovoj seriji se dobija. Velike baterije koje su izuzetno brzo pune, brzo punjenje od 50 W. Dakle, dobro, ovaj najjeftiniji model ima 40, ali to je sad manje bitno. I jednostavno, ovo je, kao što smo i navikli, hardverski ono najbolje što Huawei može da izvede i što je jedno od najboljih, ako ne i najbolji uređaj koji trenutno možete kupiti na tržištu, ali njihov slon u sobi je Google. Jednostavno, ovo je uređaj koji nema sve ono što možete od Androida očekivati i mislim da je to njegov ključni problem zbog kog se verovatno neće prodati u velikim količinama kao što nisu ni njegovi prethodnici. Dizajnerski je ovaj model vrlo interesantan sa zadnje strane. Ima nešto što bih ja popularno nazvao brojčanikom starog telefona. Sa četiri broje. Da, ukoliko ste želeli fiksni telefon, odnosno brojčanik fiksnog telefona iz starih vremena, za one koji znaju kako to uopšte izgleda, za ove naše starije slušalce, što bi se reklo. Dakle, ima ga na Huawei Mate 40 Pro ili Pro Plus ili ne Pro ili šta god više su dodali na to ime. U svakom slučaju, taj brojčanik možete dobiti, a možete dobiti i display sa vrlo zakrivljenim ivicama, dok su neki konkurenti ove godine odustali od toga i vratili se prilično ravnim ekranima, oštrim ivicama telefona pa i tableta. Ovde je Huawei ostao na ovoj teoriji zakrivljenih ivica i to ne da je ostao na toj teoriji, nego ih je vala zakrivio dokle god može, tako da ono što se za sada moglo čuti i pročitati jeste da su ljudi imali problem da čak i sa native tastaturom koja je učitana moraju da je smanjuju da bi mogli da koriste sve dugmiće, jer jednostavno se zakrive oni krajnji. Tako da je ovo jedan dizajn koji, iako pozadi podsjeća na stari telefon, napred ima taj zakrivljeni element koji su mnogi ove godine napustili, pa eto, skoro na ivici retro, ako se tako nešto može reći. Ne, stvarno ne znam šta će im ti zakrivljeni ekrani, čak i Samsung od toga odustao. Tako da, ja se nadam da ću u sledećoj seriji već shvatiti da je to besmisleno i da će to prestati da rade. Stigao je novi EMUI 11, to sad i nije toliko bitna tema, tu zaista postoji jedna zanimljiva mogućnost, vidjet ćemo kako radi, da li radi, zove se Eyes on Display. Uređaj vidi kad ga pogledate, iako niste ispred njega, što je krajnje zanimljivo. Baš me zanima kako će funkcioniš, sad i u njihovim demoima i videima to zaista izgleda impresivno. Međutim, kad smo kod softvera, predstavili su Petal Maps, to je njihov servis za mape, predstavili su i Petal Search. Dakle, ono što bi trebalo da konkuriše Google pretrazi i ono što mi se u ovom slučaju ne dopada jeste da sam očekivao da će Huawei nekako napraviti ekosistem oko tog nedostatka Googla, da će to što nema Googla otvoriti mogućnost nekom drugom da postane podrazumevana aplikacija za mape ili da će Huawei naći neki način da nekako okupi više različitih provajdera ovih usluga i pa ćete vi moći da birate i da će nekako taj ekosistem postati dinamični i neće biti zasnovan na jednoj podrazumevanoj aplikaciji koja je opet u vlasništvu onoga koji pravi softversku platformu. Tako da,
ako Huawei hoće da postane novi Google, želim im sreću u tome, ali to nije nešto što nama, po mom mišljenju, treba. I možda treba da postane stari Google. Vidjet ćemo, ko zna. Dobro, sad to je pitanje poverenja, ne verujemo ni Googleu, ne znam koliko možemo da verujemo bilo kome danas, ali kad smo kod poverenja, vrlo su ozbiljen akcenat stavili na to da hoće da poštuju vašu privatnost. Imaju moto koji se kaže no disturb, no track, no exposure. I sve to zajedno bi trebalo da vam donese jedan paket od Huawei-a koji će poštovati vašu privatnost, sva razmena podataka, pomnjeli su mape, one su end-to-end enkriptovane recimo, baš me zanima da vidim kako to funkcioniš u praksi, ali vidjet ćemo, nećemo ništa da govorimo dok ne probamo. Prikazali su browser koji, njihov web browser koji ima blokiranje praćenja, koji ima onemogućavanje personalizovanih oglasa. Dakle, Huawei ovde kreće jednom izuzetno zanimljivom taktikom. Baš me zanima da vidim koliko će ljudi verovati na reč Huawei-u kada kaže da vas neće pratiti, da vas neće uznemiravati, da vas neće izlagati da li drugima ili čemu već kad kažu to novo exposure. U svakom slučaju, ovo lansiranje Mate 40 Pro bilo interesantno zato što smo vidjeli neke strateške stvari koje nam je Huawei pokazao možda na način koji nam nije ranije pokazao. Meni su uvek više interesantni ti odnosi i to što slika neku buduću sliku od samog uređaja koji je, kao što rekoh, impresivan, na papiru je izuzetno zanimljiv, jedva čekam da ga probamo, mislim da ćemo ga testirati, ali ima taj problem koji trenutno imaju svi Huawei-evi uređaji i za koji ja u ovom trenutku ne vidim kako se može efikasno i bezbedno rešiti. I ja mislim da je dobro da ovu epizodu završavamo tvojim dopisivanjem sa jednom od kompanija koja radi u Srbiji, a koja se i tekako tiče ljudi koji su i dovde stigli u našem podcastu i u našoj epizodi i danas. I tiče se onih koji nas slušaju preko aplikacije Deezer. Tako je, da. Pošto je Deezer podcasti su postali dostupni na našem tržištu. Ako koristite Deezer, možete nas slušati tamo. Bilo gde da nas koristite, zamolio bih vas da nas lajkujete ako možete, ostavite neki komentar, pomognete nam da nas ljudi bolje i lakše nađu, a i da mi znamo malo bolje koliko ovo što radimo valja ili ne valja. U svakom slučaju, Deezer je stigao, međutim, postoji jedna interesanta stvar u vezi sa Deezerom, a to je da je on veću zastupljenost na ovom tržištu dobio tako što je bio deo Telenorovog paketa. U tom paketu vi dobijete neki internet za Deezer, međutim, znajući kako distribucija podcasta funkcioniše, odmah sam bio sumnjičav po tome da je uopšte tehnički izvodljivo da vam oni računaju podcast saobraćaj u taj saobraćaj koji imate u paketu, iz prostog razloga što je distribucija podcasta decentralizovana, ni Deezer ni Telenor na kraju ne znaju gde ćete završiti. Ne isporučuje se materijal sa Deezerovih servera, već sa naših servera, kad kažem naših, mislim na podcastere. I zaista pitao sam Telenor, oni su mi vrlo promptno odgovorili na Twitteru da je moja pretpostavka tačna, tako da ako nas slušate preko Deezera, vodite računa da ćete, i naravno preko mobilne mreže, vodite računa da ćete trošiti internet saobraćaj iz standardnog paketa, dakle onih 10 GB ili koliko već imate za Deezer, neće ulaziti u kalkulaciju kada slušate podcaste na Deezeru, uključujući nas. Ali vi nas slušajte i hvala vam što ste nas i ovog puta slušali do ovog momenta na kojoj god platformi, a zaista su brojne. Verujem da ne žalite ove megabajte koji su potrošeni na ovu epizodu. Hvala vam što ste stigli do ovde i hvala vam što ste inače sa nama. Hvala Vu što će iz nas izvući maksimum. Nadam se da ste dobro, da se čuvate, da čuvate druge. Ostanite zdravo i dobro, čujemo se brzo. Pozdrav i od mene.